Upravni odbor Narodne biblioteke dr. Đorđe Natošević treću godinu za redom doneo je odluku da povodom sajma knjiga u Beogradu odobri besplatan upis tokom cele jedne sedmice. To je nedelja posle sajma knjiga, dakle ova. Do subote svi ljubitelji pisane reči mogu postati članovi biblioteke besplatno i to na godinu dana. Više o ovome govori direktor Vesna Stepanović. Od ponedeljka, juče, 31. oktobra, zaključno sa poslednjim radnim danom u nedelji, kad je u pitanju biblioteka u Inđiji, to je subota, a biblioteke u Obrancima, to je petak. Besplatno je učlanjenje, znači samo uz identifikacioni dokument. Svi građani mogu da se učlane u biblioteku, članstvo traje narednih 365 dana, imaju sva prava i obaveze koje imaju i svi drugi korisnici koji se na neki drugi način učlane. Za dosadašnje članove pri obnovi članske karte postoji jedan uslov, a to je vraćanje pozajmljenih knjiga. Svakako da postoji jedan mali uslov za one koji su do sad bili korisnici, da moraju da vrate knjige koje su na zaduženju. Tu ne govorim naravno o knjigama koje su zadužene prošle nedelje, nego neke zakasnela vraćanja, a ukoliko postoji obračunata nadoknada za prekoračenje roka, to moraju znači da vrate, da izmire sve obaveze prema biblioteci. Cilj akcije besplatnog učlanjenja jeste popularizacija knjige i čitanja, a da ova aktivnost je jako bitna za čovekovo zdravlje, govori podatak da američki naučnici tvrde da je čitanje knjiga najbolji lek za opuštanje i oslobođenje od stresa. Čitanje je efikasnije od slušanja muzike, šetnje ili sporta, a samo 6 minuta čitanja smanjuje nivo stresa za 2/3. Biblioterapija dokazano poboljšava zdravlje i podiže raspoloženje. Eto odličnog razloga da iskoristite mogućnost besplatnog učlanjenja u biblioteku i samim tim doprinesete poboljšanju svog raspoloženja.